Zdravo svima, ja sam Anđela i dobrodošli u naš novi video. Uključi zvonce, brzo da ti stignu obaveštenja odmah čim izađe naš novi video. A uskoro se očekuje pesmica. U ovom videu ćete vidjeti kako smo proslavili našoj bebi rođendan. Našem Aleksandru je danas rođendan, danas je inače 31. maj, ovo gledate malo kasnije. Tako da svi se sjećate prošle godine kad smo snimali kad se on rodio, kako imamo novu bebu i sve. On je posrednji u našoj porodici za sada, može ih bude još. I danas je napunio godinu dana, ja sam došla iz škole, malo prije sam išla sa, on sada spava, malo prije sam išla sa strinom da iskupujemo neke ukrase za rođendan, onda smo bili u fazonu, imamo samo sat vremena i odemo tamo, a ta u toj prodavnici pauza, baš tih sat i po vremena za ručak i onda smo išli u neku drugu prodavnicu, nismo sve našli, ali pošto u subotu slavimo, sad ćemo da kupimo još neku dekoraciju i još jednu drugu prodavnicu, bit će eksi, sada vidite kako ja duvam balone, znači imam ovo, tu ću sve da nadavam, ima 100 balona, čekam i uključio ovaj kompresor, ne znam, vazduh duva, kupili smo i helium i bit će prelepo. Još imam. Ko to meni ide? Slavljenik. Moja beba. Bebo, vidi ovo. Čekaj. Vidi, bebo. Vidi, ljubavi. Šta je to? Vidi. A sto baloni. Stavi ga unutra. Vidi ga. Joj. A, bebo. Stavi, ljubavi. Vidi! Opa! Veselo! Čekaj. Pa šta je to, Aleksa? Vidi! Eto baloni! Ljubavi, baloni seko. Vidi. Hoćemo uzmemo jedan plav. Evo jedan plav za dečaka. Evo, ljubavi. Neći balone. A nismo ni spremni, seko, da nas slikaš, mi ćemo da se obuđemo, pa da budemo lepi. Zna, da će ljubav. Čekaj, to liši na svet. Evo, nas troje, vidi bebo. Pa moramo da cokćemo i da grokćemo sve. Da smo lepi. Neće bebo da se slika. Ajde, bebo. Vidi. Gde je Aleksa? Evo ga. Ko je to? Aleksa, evo si, hoćeš da ga zuhvatiš? Hoću da uhvatim toga Aleksu. A starija sam od bebe 18 godina i 12 dana. Svi smo rođeni u maju, ali bukvalno sva moja braća, sve moje sestre su rođene u maju, osim Džine i Marije. One su nam rođene u septembru i u novembru. Ja sad idem u školicu po Džinu, to je vrtić, ovdje se to zove sve škola. Idem po nju, tako da sad ćemo da vidimo. Nosim je jedan mali jogurt i nešto sam je kupila, čekaj da vam pokažem, ovo frozen jaje. Frozen, ne znam kako se... Frozen, da. Džina, zašto si tako stala? Zato me boli. Nemoj da laži, sad si rekao da si tako lepa. Kako ti je bilo u vrtiću? U školici, kako je bilo? Lijepo. Šta ste radili? Igrali. Šta ste se igrali? Napolju, jeste bili napolju? Da. Ste trčali malo, sve si se oznojila? Da. Koza ti je mokra? Stigljeli. Odakle ti te bombonice, ko ti to dao? Anđela. Anđela, ljubav moja, hvala ti. Pa gdje je Nađa? Nađa je još uvijek u školi. Kući smo samo ja, beba, mama, tata, baba i Ujna. A, Ujna? Da. A Ana? Ana i Teja još nisu došli iz škole ni Nađa. I Miki isto. A? I Miki, ja mislim u školi. Ne znam da će Miki da dođe danas ili u subotu. Imam još nešto za tebe, poslati je tata. Šta? Jogurtić. Kako ovdje? Sad ću ja ti otvorim. Moram da vam pokažem kako je Strina lepo zalepila balone i ono što piše srećan rođendan. Vidite.
I ovdje smo stavili sretan rođendan. I evo i ovdje, čao Strina. Evo je Činica. Ćao Čina. Ima da bude prelepo, imamo i ove balone. I evo ga, naš slavljenik, naša ljepota sa mamom svojom. Vidite kako smo ga lijepo obukli, pa ja... Ima i šorčić, bermudice. I leptir mašnu i kako se zove ovaj presučić kao... I malo sam nervozan, vidite me, najljepša bjeba na svijetu. Zubi. Da, zubić. I zato sam nervozan. Aleksa. Evo nam je Đinica, a Đinica još nije spremna. Đina, da vidimo tvoju haljinu. Đina, ajde okreni se, ajde. Da vide lepo kako ti se vrti haljina. Ovdje stani. Al... Bravo. Wow. To je ljubavi. Aleksa. Mazo moja, ljubav mala. Miki, gdje si bato? Da si bata? Wow, ajde ljubi bato. Ćao bato. Ćao. Došli. Baki na dušu. Baki na sunce, veliki mamak. Moj stari unuk ima 15 godina. A kao da ima? A kao da ima 18. Mogu bi da se prodaš za baka do 18. Ne bi mogo. Ej, tako, ajde, jedna lepa. Kako sam niska, majko, ma... Ej, Mihajlo, snimili smo dve pesme. Šta kažeš? Ajde čekaj da služaš hitove. Najbolje. A, ti da služaš svaki dan kad ješ u školu? Ja, obavzno. A, onako slušalica obavzno i u kolima. I u kolima kad se vozi. Kupit ćemo kola! Kupit ćemo kola da bi sreća tvoja srce! Što nema kola? Što ne moraš na stolje slušati? A zato Daca ima kola! Važi, važi! Ja, kola neče, neče. Šminka moju najljepšu Anu, a posleću najljepšu Teodoru. Zdravo! Ćao! Bani, pa ti si stigao! Imaj za tebe nešto. Wow, Gina, šta si to dobila? Ćao! Mama, zdravo! Ja nisam nikom, bratim, čestito, čekam vas, ako svi zajedno, ono. Ćao! Moramo tu. Čekaj, da se vidimo lepi, ja sam niska. Možeš? Da. Smo lepi velike, o, smo lepi. Smeta mi ova linija, jer ja sam mnogo niska. Budemo ova druga, kažem. I to se ako brišiš, ti mi stijak. Nič na kratno strine. Može to, aj sad kačke. Ja tu sada i kačke. Nek je sljedeća. Sve rođen dan. Ljudima rođen dan. Kako ste lijepo našminkala. Highlighter, vidite, molim vas. Najljepša ujna. Ne, šak, samo nije moja ujna, ovo je moja sestra. Moja mala sestra. Kako ličimo? Što bi babi rekla? Ljubi ga! Bravo ljudi! Ćao Aleksa! Ćao ljepote! Čiji mi rođendan slavimo, a? Jel' tvoj? Kaži čao kameri. Evo ovako ljudi, ja sam spremna, našminkana i obučena, ne znam koliko mi vidite, mrzim da ostajem. U svakom slučaju, evo nas kod Čike i Strine, tamo je Čika. I danas slavimo Aleksin rođendan i evo je baka. Evo. Baku, zdravo, reći čao. Evo, baka, čekaj. Tako je. Anđela nije još tu, ona je u školi, jer ona ide subotom u školu. Kako je mi žao, Anđele? Evo je Kiki. Zdravo, Kiki, jako si lepo obučena, Kiki. Hvala. I da,
imamo tada, šta radimo? Stigli su gosti i doneli ružu! Ko ti je kupio to? Vidi kako miriše ružu. Džina, ko ti je to kupio? Ej, Džinka, ko ti je to kupio? Neće da me sluši. Mirišeš ružu, Hoće da miriš. Ne, daj ruku ovako. Ja ne verujem. Viđa. Naravno. Ja obožavam ruku. I ja. Prelepo miriš. Stvarno, da pomiriš? Joj. Da ti vidim kako sam te našminkala, zatvari oči. Da vidim kako sam umetnika. I stižu jaš gosti. Sjećate se svi Jelene, ona je bila u našem videu, kaže čao za vlog. Evo ga njen bata, vidite kako je porasao lepotan. Ćao Ana! Naše dve lepote, Ela i Teo. Stigla je Anđela, prije jedno pola sata, ali se razdrala, nisam tu. Da bi se spremila. Nisam vam se javila da smo stigli, da sam stigla iz škole i da sam se sredila. Evo, sad ću da vam snimim sve ostale. Iako kao i obično, kako vam ja ne snimam. Gina! Što ga volim ja. Ništa ne moraš tu toliti, želiš, voda, gore, sve drugo. Križe se tu. Ja sam onaj dana što želim drugo iz piva. Volim te mnogo. Sunce moje, pa ti ja samo snimam. Da. Pa moram. Pa se gledamo. Čim izađe naš novi video, uskoro te očekuje pesmica. Thank you.
Našem Aleksi rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo i srećan nam bio. Živeo, živeo i srećan nam bio. Živeo! Nije. Evo sad ćemo da izađe vatrobet, nema mesa, nema mesa. Sad ćemo da zapalimo svećicu. Može, evo da man. Evo ga. Gosti otišli. Odeš, ja. I evo sada ćemo malo da... Raskanjamo. U stvari, ja sam sad trebao da sređujem sa njima, ali si mi ti izvukla da oni rade, evo, daj mi to. Daj intervju. I šta imaš da izjaviš, kako smo pravili ovaj rođendan? Prošli smo dobro. Jel da? A, što pojavili smo sve što smo Goran i ja napravili. I Milan, dodoši. Da, sva trojica. A kako su se gosti proveli? Luka, žuje. Ko se najbolje provela? Najbolje su provela žene. Mogu kažem ko je ostao trezan, ko je pijan. Ko ajde? Trezni su svi muškarci, pijani su sve žene. Mama, si čula ti ovo? O Bože, osim deta. Tako čekam mnogo, ali da mu želim da bude srećan, zadovoljan, uspešan, okružen sa puno ljubavi. Super. Ja, čekaj, stani. I da nađe lepo devojku i da ima lepo tetu. Šta imaš da kažeš Aleksi? Kaži nešto za Aleksu. Ovo je srce. Srca? Ja voliš ti Aleksu? Koliko? Više. Više? Više od mene, a? Da. Rasklanja se. Ovo je ostalo od mesa. Evo ga, Čika. Čiko, šta ti imaš da kažeš Aleksi? Aleksu? Da. Mom sinu Aleksu. Tvom sinu Aleksu. Najviše volim na sve. Ih. Ali on će da poguta ovu, ne smiješ. A, ne smiješ da mu daš srca, moraš da mu daš, možeš da mu daš tortu, on voli tortu. Da, on voli tortu. A ti joj voliš tortu? E, ti se svidjela njegova torta? Ih. E, sad ti pojela nogicu. Evo ga. Evo ga. Mama, jedeš? Jedeš te? Da probaš, nisi još uvijek probala. Si, Badi? Badi? Kako ti je bilo na rođendanu? Lepo? Znam da je. Evo, sve smo sredili, sve smo spakovali. Evo. Sad su stovarevi stolici stolove. Ljudi, ja se nadam da se vama svidao ovaj vlog, nama je bilo jako zanimljivo, plus je ovo jedna velika uspomena za nas. Tako da ako vam se svidjelo, obavezno lajkujte ovaj video, prijavite se na naš kanal, ne zaboravite da uključite zvonce i vidimo se. Ćao! Uključi zvonce, brzo, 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 brzo da ti stignu obaveštenja odmah čim izađe naš novi video. A uskoro se očekuje pesmica. Lajk ovaj video, brzo!